Uporno nas prati ova maga. Dižemo polako i naravno kasno. Nismo nikakvi stalkeri. Samo 200 dinara. Najveći problem meni jeste toalet. Ćao ljudi i dobrodošli u naš novi video. Nalazimo se u Novom Sadu. Došli smo u Novi Sad kako bismo podržali jedan brend koji je od samog početka nekako uz nas i mi smo uz njih. U pitanju je brend Bračer. Oni inače danas imaju svoju reviju u okviru Fashion Weeka koji se dešava u tržnom centru Promenada, dakle ovde na krovu. Došli smo da vidimo malo reviju. Sutra smo još uvijek u Novom Sadu, ostajemo u istom hotelu, vidjet ćete o kom se hotelu radi. Nismo nikad bili u ovom hotelu. Tako da se radujemo da vidimo i njihovu ponudu. Posle toga, dakle, dve noći ostajemo ovde u Novom Sadu, a posle toga idemo na jednu noć u jedno specijalno mesto, potpuno drugačija vrsta smeštaja od svega na što smo mi navikli, na što ste vi navikli da viđete kod nas. I ja sam iskreno malo skeptičan. Kao da ja nikad nisam skeptičan. Ali daćemo priliku ovom smeštaju da pokaže šta nudi. Priča koja se krije iza smeštaja je jako lepa, jako dobra, ali ajde da ne idem sad toliko daleko. Idemo korak po korak, u ovom vlogu vodimo vas na reviju, posle toga idemo u hotel, pokazat ćemo sadržaj hotela i onda nakon dva dana idemo u taj smeštaj o kojem sam pričao i tu se naše putovanje ne završava. Ono što ne znam to je da li će sve ići u jedan vlog, vidjet ćemo kako se bude namestilo. U svakom slučaju, čeka nas dosta pređenih kilometara, provodimo vreme zajedno, porodično, i jako se radujemo tome. Hoćemo? Moj pogled s naše terase. Hotel posjeduje sasvim dovoljno parking mesta. Dakle, sve ovo što vidite ovdje, ovako je parking i ovako iza. I ovaj deo ovdje, znači ovaj red ovdje, sad vidite tu da viri tek po koji auto, to su sve ispod parking mjesta, znači ovako samo se ovaj pod uglom parkirate, znači ima baš dovoljno, ima parking mjesta što je za Novi Sad vrlo pohvalno. Stižemo polako i naravno kasno, ali stižemo. Jer ove revija kasni i mi smo stigli ljudi da nađe ko će napisati. Tu je Sokić, tu su Bokice i nadamo se da će nas pustiti da uživamo. Nađe da će nas pustiti. What you know about rolling down in the... ili su ovdje hotelu, a ja bih izvojio jednog posebnog, to je Nik Vujičić. Ako ne znate ko je Nik Vujičić, obavezno da pogledate neki njegov video, čovjek koji je definitivno inspiracija i znači morate da znate ko je Nik Vujičić. Hotel Prezident Novi Sad je kategorizacija 5 zvezdica i okarakterisan je kao biznis hotel, međutim, ukoliko imate dete, oni će svakako izaći u susret. Kao što su, na primjer, sedište za decu, kreveci za decu, dakle, ukoliko imate potrebe za tim, izaći će vam u susret. Jedan od hotela za koji se apsolutno slažem, kada vidim, recimo, 5 zvezdica, zašto ima 5 zvezdica. Lokacija je sjajna, inače, nalazi se u našem starom kraju gde smo nekad živjeli, dakle, nalazi se u Futoškoj ulici. Mi smo tu negdje blizu, davno, pre 10 godina, zajedno živjeli, Maja i ja, tako da nam je jako lepo što smo se vratili u ovaj kraj.
Hotel posjeduje spa centar, posjeduje otvoren i zatvoren bazen, što složit ćete se, baš nije čest slučaj kada je Novi Sad u pitanju. Naravno, nađe čim vidi vodu, nema kraja, ono se ulazi u vodu, tako da malo smo kasnije na redu, međutim, stigli smo sve. Plan za danas je da nema plana, zato što pada kiša. Juče smo inače išli, što inače nije slučaj za nas, nismo nikakvi stalkeri, ali morali smo da odemo do našeg stana gde smo preživjeli, da vidimo da li neko tamo sad živi. Mislim, nisam siguran zašto smo uopšte otišli tamo, ali otišli smo, pogledali onako gore, stali ispred zgrade kao da, kao da pratimo nekog, neko živi u našem stanu i nema lepe zavise, kaže Maja. Lokal gde je prvobitno bila otvorena naša agencija se nalazi odmah u blizini zgrade i tu je sad otvoren frizerski salon. Bilo nam je drago da vidimo da u tom kraju, jel te, život teče i bez nas. Pokazivali smo nađi kraj, ovde smo mi nekada živjeli, njima baš briga, u principu. Ajde vidimo, idem da pijem kafu u miru. Izašli smo u šetnju i prvo što ćemo raditi jeste da nađemo dioptu, zato što sam otpolo mi ovo od naočara, a znam da oni vrše popravke, tako da prvo idemo kod njih. Krenuli smo da istražimo Novi Sad prvi put kao turisti. Iako smo živjeli ovde, nikad se nismo ponašali kao turisti u ovom gradu, tako da ćemo sad to uraditi. Planiramo da obiđemo muzej, prvo idemo u stvari na kafu, u dioptu, pa u obilazak. Vodimo vas malo kroz Novi Sad. Jevrejska sinagoga koja se nalazi u Jevrejskoj ulici. Jevrejska ulica je nama jedna od omiljenijih ulica. Najviše smo voleli dok smo živjeli ovde, ovaj prolaz, i uvek smo grado koristili. Dakle, bukvalno iz Jevrejske ulice idete tamo ka visokoj školi strukovnih studija, inače vaspitačka škola je tamo, i ovako jedan lep prolaz pored sinagogi. Ej, baš sam sad uzeo da snimam, ali nadam se da me čujete. Ovaj deo ispred Srpsko narodno pozorište smo mi uvek jako voleli. Zato pamtim ovaj deo kao mesto gde si uvek mogao da izvrneš planak, međutim, jako mi je drago da vidim da se sada renovira. Za svo vreme koliko smo živjeli u Novom Sadu, ja nikad nisam uspeo da uđem u katedralu. Uvijek je bila nešto zaključana, nešto, i nikad mi nije bilo jasno kad se otvara. I evo sad idemo ka katedrali i skontali smo u stvari da je ona sada otvorena i da ćemo prvi put ući u katedralu. Kao što sam rekao, prvi put turistički, možda smo trebali da naglasimo, došli smo turistički u Novi Sad i možda bismo onda ušli u katedralu. Idemo unutra, ja stvarno pojma nemam kako izgleda, znači nikad nisam ušao, 5 godina života u Novom Sadu i nikad nisam ušao u katedralu. I sad sam uzbuđen. Dunavski park je mesto gde sam ja odlučio da ću se preseliti u Novi Sad nakon služenja vojnog roka. I to je bilo baš na jednoj od ovih klupa ovdje iza mene. Pre nekih možda 12 godina promašili smo put, pa ne mogu ja i da snimam i gledam put. Sad ćemo da odemo do muzeja, da vidimo šta tamo ima. Nismo ulazili u muzej nikad van noći muzeja. Ne znam kakva je sad postavka tamo, park je uvijek lep stvarno, ali odgovorno tvrdim da je najlepši u jesen. Sada smo u muzeju grada Novog Sada, ovdje se sada nalazimo je gore na spratu i to je stalna postavka muzeja. U pitanju zbirka strane umjetnosti. Ja ću se sada malo utišati. Kod pravoslavaca su svi tipovi strogo ikonografski određeni. Ovaj tip zovemo Bogorodica Strasna. Sliku je kupio bivšeg ambasadora iz Vatikana, predratnog ambasadora, misleći da je to neki italijanski barokni slika. Što se tiče ove stalne postavke, mi smo to već videli, pa sad smo čuli par reči više o tome, međutim, malom bebom, nemate baš mnogo vremena za to, ali svako preporučujem da posjetite muzej grada Novog Sada, da vidite o čemu se radi. Ove sobe, kao što čujete, ove sobe će vam sigurno biti interesantne. Imate ovdje spisak. Svaka stvar koja se nalazi u sobi, tačno je naznačena gdje je pronađena, kada, da li je poklonjeno od nekoga i slično.
što bi možda Maja nosila. Voli sa Zanzibara ove te narukvice, ove slično verujem da bi to nosila. Još jedna preporuka i interesantna postavka. Pored ove stalne postavke, ovde možete sada vidjeti nešto što može da se poistoviti sa Igrom prestola. Ako ste gledali, ako ste ljubitelji, izvolite. Uvijek se iznenadim kada obilazim recimo muzeje po Srbiji i muzeje po svijetu. Cena ulaznice za ovaj muzej je 200 dinara. Ja se sećam da smo mi znali, ajde, neću ni jedan da izdvojim muzej, ali da plaćam ulaznicu za muzej 10 i 15 evra. I onda kada dođem ovdje i čujem da je to nekih evro i po, bude mi jako čudno što su muzeji prazni. Ako možemo eto nešto da uradimo, to je da posećujemo muzeje, da pomognemo da muzeji opstanu. Svi znamo koliko je važno za svaku zemlju, za svaki grad da ima muzej, jer je to deo, osim kulturnog nasljeđa, to je deo turističke ponude. Svi moramo da radimo na tome da turistička ponuda naše zemlje bude što bolja. Jedini način da ove institucije opstanu jeste da i mi pomognemo tako što ćemo dolaziti, plaćati ulaznice, pričati o muzejima, deliti priču o muzejima na društvenim mrežama. I to ne samo muzeja, i svih ostalih kulturnih institucija u našoj zemlji. Ovo je deo u stvari stalne postavke. Ovo je stara apoteka. Ako zanemarimo ovaj plafon muzeja, bukvalno imate osjećaj kada se krećete nekom ulicom. Dakle, od poda, izloga, ovih natpisa, znači bukvalno izlozi izgledaju kao da se krećete nekom ulicom. Ovo je stolarska radnja. Schneider. Ovo su šeširi. Anka Popova. Omiljeni nađeni izlog sa lutkama. Su lepe te lutke, Nađa? Lepe su. Ovaj telefon nije deo postavke, koliko ja znam, ali je uključen u zid, pretpostavljam da radi. Sad me zanima da li biste znali nekog da pozovete ovaj telefon. Pišite mi dole u komentarima, baš bih volio da znam. Evo, Maja ne može da veruje, ja sam, baš sam pričao o tom. Ne sam mislila da se ti zezi. Ne, stvarno je 200 dinara ulaz i baš sam rekao da mi je to u odnosu na svet gde mi plaćamo 10 i 15 evra ulazak u muzej, a ovaj muzej prazan, znači baš sam komentarisao da mi se to uopšte ne sviđa. Možda ljudi ne znaju da je 200 dinara. Izvinite, gospođo, samo da vas pitam, koliko košta ulaz u muzej? 200 dinara. 200 dinara? Samo 200 dinara? Pa idem. Idemo u muzej, 200 dinara. Svako može da pronađe nešto što bi mu bilo interesantno. Pa ova stalna postavka bi se svakome svidela. Ako znate gde ima bolje, vi pišite. Do tad, Walter. Ljudi, ja sam rešio problem sa naočarima, to sam zaboravio da vam kažem. Tu u centru postoji diopta, odneo sam tamo i rekli su mi za pola sata dođite i završit ćemo. Super su, znači morali su obe da menjaju, znači obe te strane, te gumice, iako je samo jedna otišla jer nemaju iste veličine i nemaju original. Znam da su iste i da neće biti, jer ako nisu jednake, znaju da se onako iskrive naočari. Tako da, rekli su kao za pola sata dođete i to ćemo rešiti i bilo je tako. 200 dinara sam platio popravku, znači, eto, ako imate problem sa naočarima, ne morate sami kući da tražite, da skidete sa nekih koje biste možda još nosili, nego odnesete lepo kod njih i ovdje to završi. Naš plan je bio da danas cijel dan provedemo u spa centru, jer je juče bilo najavljena neka kiša. Međutim, kad smo se probudili, stvarno je bilo lepo vreme, suvo, malo oblačno, ali mi smo cijel dan iskoristili za šetnju i za turistički obilazak Novog Sada. Dosta smo videli, mogu reći da sam zadovoljan, možda sam video više nego za 5 godina koliko sam živeo u Novom Sadu. Sada je 8 sati, zatvoreni bazen, ovdje radi do 10, što ćemo mi danas iskoristiti. U sklopu bazena, znači ovdje gdje je bazen, ono pored nalazi se jedan džakuzi. U samoj blizini nalazi se i parno kupatilo koje ću ja kasnije probati. Sada ne mogu da snimam jer je jedan čovjek unutra. Lepo sređen, modern, intiman bazen i spa centar. Meni se ovo sve mnogo, mnogo sviđa.
me ljudi gledaju čudno, ovaj, u Merkatoru smo i svi nešto kao, dok jedna baka nisu onako baš dobro zagledala u mene i ja skontam da je u stvari na glavi imam. Ovaj, uzeli smo nađi i ona je rekla tati, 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 tata stavio na glavu i zaboravio da skine i uopšte znači, nisam provalio, znači nosim neke surine i još nisam provalio da mi je to na glavi. Znači kad imaš dete potpuno je okej da sve što ti ona stavi na glavu da ti tako ideš kroz grad. Smeštaj u koji sada idemo je čudan, morali smo da kupimo hranu koju ćemo jesti tamo zato što u blizini nema apsolutno ništa i ja mislim da 20 minuta moramo da se vozimo do prvog do prve bilo kakve prodavnice gdje bismo mogli nešto kupimo, tako da smo morali da obezbedimo i vodu za nađu i sve što ćemo jesti danas i sutra, jer ovdje ostajemo samo jednu noć. Nikad nismo odseli u nekom sličnom smeštaju, odnosno nikad nismo bili deo takve priče, potpuno iskakanje iz onog što mi radimo, obilazimo, ocenjujemo. Neću ništa da kažem, ajde idemo pa ćemo vidjeti, imamo oko sat vremena vožnje do tamo. Ili čudno nas uvozače, u mjestu su spakovane sve stvari koje ćemo nositi tamo. Tu je ovaj ispod jedan kofer, tako da sve ostale stvari ostaju u gepeku na parkingu. I da, opet ćemo ući nekoliko torbi, nekoliko kesa. Pa gdje ste? Ručaš. Ručaju travu, da, vidim. Da, ručaju travu. Da. Daj. Pa šta da ti daju? Oni ručaju travu, vidi. Odaš je sad dalje. Vidi. Kravice. Kravice, da, vidiš tu ćemo da pavamo. Jo, cvrčak. A ti ideš sad kod kravice? Ideš sama? Maga. Magarac, jeste ljubavi magarac. Maga. Mi idemo, a nas prati. Magarac. Uporno nas prati. Ova maga ovde. A mi hoćemo da stignemo do tate. I on šeta, otišao je da ostavi auto. Moram reći da ovako ne treba da se pakujete kada dolazite ovdje. Pokušajte se pakujete u jednu torbu kako ne biste vukli stvari. Kofer na otočkićima nije baš dobra opcija. Tako da ako je možete, neki ranac bi bio odličan i što manje ovako i kesa, torbi i tako tih priručnih stvari. Ajde sad idemo unutra da vidimo kako izgleda ovaj smeštaj. Welcome to Mirka! Za odmor i za nekoliko dana daleko od svega ovo idealno. Opet kažem, jako mi je žao što ostavimo ovdje samo jednu noć jer je brutalno, nađi se jako dopalo. Čim smo stigli, bile je zvonu, krava, guda. Upravo sam otkrila gdje se nalazi sto. Toliko je sve dobro skockano da je ovo ludilo i prosto mi je žao što ćemo biti ovako kratko ovdje. Ali sada premijera stola. Znači imamo dve stolice i molim vas, pa podmetači. Ta-da! Znači, predobro je. Sve drugarice su mi pobegle, ajde se mnogo deš. Znači,
glamping u pravom smislu te reči. Neko je jeo iz mog tanjira. Je lepo to, Nađa? Šta je to? To je da čistiš patike. Nije to bik, to je krava. Vidiš da ima sisi. Vidi kako je lepo ovaj konj. Ima puno konja. Inače, ovo je sam ulazak u rezervat. Tamo, eno, vidi se beli naš auto. Eto koliko ima da se pešači, a kućnice... Sad se ne vidi, žao mi, ali nema mnogo da se pešači, ali mnogo ima kada treba se vuku stvari. Ovde se nalazi restoran, iza ovog kao tornja. Vlasnica nam je preporučila, odnosno rekla da obavezno moramo da idemo gore. Kaže da je jako lep pogled. Pa ćemo to obaviti sutra, sad idemo samo do auta. I tu se nalazi restoran gde služe gulaš od mangulice. To ćemo sutra ručati. Mali konjici, opušteno, samo ne treba da oseti baš. 7. 7 ih ima. Bravo. Konjići. Mi polako šetamo. Konjići su oko nas. Oni ne obraćaju uopšte pažnju. Znači, bukvalno ne obraćaju pažnju na nas. Kao da ne postoji. Nije to ovo. Ja ne znam koliko ih ima. Nađe, si ti uspjela da prebrojiš sve konje? Sve si uspjela da prebrojiš. Baš ih ima mnogo. Daj, stane, stvarno mi nije sve. Ovi restoran ne radi, u stvari ja stičem utisak da ovde sada ništa ne radi. I da smo mi ovde potpuno sami. Znači, bukvalno ne vidim nikog osim nas i životinja. Ovaj tobogan je... Tu se nalazi ispred ovog restorana. I super je stvar što je Nađa sada sama na toboganu. Ovdje imamo, evo šta sve ovdje može se naći. Dakle, postoji vožnja brodom, iznajmljivanje čavaca, suhomesnati proizvodi, gulaš od magarećeg mesa, evo, sir od magarećeg mleka i proizvodi od magarećeg mleka. 300 dinara je ulaz u rezervat, vožnja brodom, čamac za vožnji ribolov. Ne znam da vidite ovdje lepo cene, ali to je to. Češ ti da maziš magu? Desi. Da maziš magu? Desi. Desi magu? Desi. Ii, kako mala, dobra majka. Tamo. Mazimo tamo. Pa mazi ga. Ova je došla. Pa i neće da nam dođe. Ajde, daj mi to. Mazi ga. Desi. Ej, vidi kako te vola. Desi. Desi. Neće, neće, volite. Ima nos. I uvo. Spustila nam se kiša, nažalost. Popeli smo se ovdje na ovaj toranj da malo vidimo pogled sa vrha. Tamo u daljini, jako daleko je naša kućica. Ako sada krenemo, bit ćemo mokri. Ima jako malo posetilaca trenutno. Ali nije da nema. Prođe tu i tamo neki čovjek. E sad, ako vas zanima, ovde se svi slikaju. Dakle, tu jako je blizu, znači bukvalno u samoj blizini restorana. Dakle, to je to mesto gde se svi slikaju. Uglavnom ti čamci odu niz Zasavicu. Neko se vozi, neko se fotka. I sad mahom sve životinje idu unutra, jer baš pada kiša. A mi ćemo sada verovatno da idemo da ručamo, zato što ne znam šta bismo drugo radili, jer je već... Mislim, nije neko vreme ručku 12 sati, ali ne znam šta ćemo drugo da radimo s obzirom da baš pada kiša. Šta želiš, Nađa? Tamo! Tamo ćemo da idemo da ručamo. Jesi gladna? Jesi gladna? Češ da idemo da ručamo gulaš?
Ajde. Sjeli smo u restoran koji je u okviru Zasavice. Naručili smo, koliko se ne shvatio, ono što, jedino što su imali, a to je gulaš od mangulice. Mogu vam reći da je... Da je preukusan, nađe jedan, nađe smo odvojili ovako meso i pijemo domaći sok od jabuke. Sedi žaba sama na listu lokvanja. Došlo je vreme da idemo dalje na put. Ostalo je još da ja očistim devojkama cipele, da odem da spakujem stvari u auto. Ručali smo i idemo dalje. Samo ću na kratko sumirati utiske generalno o priči Zasavica. Ovo je nešto što svima treba jer mislim da smo nakon korone, sad nakon korone, nije baš nakon korone, ali i tokom korone svima nam je potreban taj neki povratak prirodi. Mislim da smo se generalno mi kao vrsta prilično daljeli od prirode i mislim da nam je ova korona pokazala šta je ono što je stvarno bitno, šta nama svima treba i šta nam je stvarno falilo i kada je bilo ono zatvaranje u kućama i svi koji ste bili u karantinu ili samoizolaciji kako god, znate koliko vam je falila priroda i ovo je sada idealna stvar za povratak istoj. Ovo je jako interesantna priča i kao što znate, ja sam u samom početku bio skeptičan što se tiče generalno boravka negde usred ničega. Sada mislim da je to bila jako dobra odluka. Uspeli smo da budemo offline, u smislu da nismo morali odmah da odgovaramo ni na poruke, ni na komentare, nismo mnogo snimali za story. Mislim, ja smo samo tad kad smo stigli i ostavili smo telefone, ja sam nosio kameru kako bi mogao da zabeležim, ali drugačije je to jer sa kamerom nisi online. Najveći problem meni jeste toalet, jer ovo je nešto sa čim se ja prvi put sad susrećem i videli ste kako to sve funkcioniše. Nema nikakvih loših mirisa i ne radi se o tome, nego nekako mi je sve to bilo ne toliko privatno koliko bih ja želeo da to bude privatno. E sad, ako me razumete, niko vam ne brani da uzmete neko od drveća tu pa da... Jelčica je prilično dobro adaptirana, koristi sopstveni izvor energije, odnosno koristi ove panele za pravljanje električne energije. Voda koja se nalazi unutra takođe, evo sad je bio jedan čovjek da proveri samo da li ima dovoljno vode, postoji rezervoar od nekih 1000 litara koji se redovno dopunjuje. Voda za piće je obezbeđena unutar, a i tu ste videli ovaj toranj. Kod tornja isto imate mogućnost da natočite vodu za piće, ali možete poneti od kuće, sad ne znam koliko biste dana ostajali ovde. Mislim da je jako lepo u letnjem periodu, ove kiše sada prave ovakve probleme, inače vi možete da obiđete te nagazne mine vrlo lako, ali sada kada je kiša i kada je to sve nekako onako razvodnjeno, malo teže, tako da preporučujem obuću sa što manje ovih ovako krampona. Suma sumarum, jako lepa priča, Zasavica sama po sebi, prelep rezervat prirode koji zaslužuje više pažnje nego što ima, rekao bih da je nema dovoljno, jer je sada, mislim, najlepša za obilazak, a mi smo od kad smo ovde videli možda 10 ljudi. I to bi bilo to od mene. Ljudi, hvala vam puno što ste gledali ovaj video, a mi se vidimo uskoro u sledećem. Ćao!